Jadan Kozlić, ja ću da navijam za Kozlić. Ej, gledaj u prolazu, prođi me se moj. Lepo je pored sebe videti lepu devojku. Zato se odavde neću pomaći. E, mi daješ reč? Dajem svoju reč. E, držim te za reč. Nemoj, drži ruke gore, ne spuštaj ruke! Uti ga, Jan! Buri ga! Gavrović! Dobro sam. Jeste videli? Vidio sam, odlično. Imamo ga. Imamo ga. Skini mi ga.